Šta možemo da kažemo kada reč o imenovanju direktora javnih preduzeća, ističe rok 4. oktobra? Što se tiče imenovanja direktora, mi smo raspisali konkurs i postupili sve po zakonu, kako zakon o imenovanju direktora u javnim preduzećima nalaže. Komisija koja je formirana je odradila svoj posao i predložila direktore u tri javna preduzeća. U dva javna preduzeća nemamo predlog i ja mislim da će Skupština imenovati vršioce dužnosti u ta dva javna preduzeća, a za ova tri za koje imamo predlog, nadam se da će odbornici prihvatiti predlog komisije koji je verifikovalo i gradsko veće. Da li možemo da čujemo imena? Pa imena su javna posle objavljivanja odluke komisije i donošenje odluke na gradskom veću. Dakle, biće predlog za direktora vodovoda i kanalizacije Zoran Nikolić, za direktora komunalca Boban Tolić i za direktora regionalne deponije Nebojša Ivanović.